Pozdrav, ja vas ponovno epizodi na našem igramo Roblox. Sad ćemo doći na Roblox, evo ga, ulazim u Roblox. Znači ja sam bio Roblox obožavatelja i bukvalno imam Robloxe, ali za sad mogu da uključiš A. Bukvalno ćemo da igramo neku igricu, ne znam koju. Ne znam, možemo da igramo Star Battle sa ljudima, da se vidite kako to izgleda, tako da ćemo početi. Vidite, znači jedno i drugo odira i odvačiš ih. Vidimo sad kako bi ovo trebalo da izgleda. Evo oni mene čuju. Pa? Pa čuje majku i sve čuju. Pa? Idi sad. Zašto? Snimaj kod tebe. Ne kvaliram. Pa nije to znači da moraš da budeš kod mene. Da je. Znaš kako bi ti se pomio? Hoćeš mi stopiti snimanje?